Pad Kijeva će rezultirati katastrofom za Zapad, izjavio je bivši britanski premijer Boris Johnson, čije reči prenosi The Telegraph. Ako Kijev bude zauzet, onda mislim da će se to pretvoriti u apsolutnu katastrofu za Zapad, katastrofu za Ameriku i za bilo koji koncept američkog liderstva, smatra političar. Johnson je također rekao da se moli da sad obezbede Ukrajini paket pomoći vredan oko 60 milijardi dolara. Situacija je sumorna, a kašnjenje je strašno, požalio se on. Ministar odbrane Sergej Šojgu je 2. aprila na sastanku sa rukovodstvom oružanih snaga Rusije rekao da su od januara oružane snage Ukrajine izgubile više od 80.000 vojnika, 14.000 jedinica različitog naoružanja, uključujući preko 1.200 tenkovi i druga borbena oklopna vozila. On je naveo i da Ukrajinci, posle neuspeha letnje kontraofanzive, bezuspešno pokušavaju da se učvrste na određenim linijama, a ruska vojska nastavlja da potiskuje oružane snage Ukrajine ka zapadu. Prošlog decembra, američka administracija je iscrpela svoje mogućnosti za obezbeđivanje oružja Ukrajini. Ove godine je prenet samo jedan paket pomoći u vrednosti od 300 miliona dolara. Zahtev Bele kuće za 60 milijardi dolara za Kijev čeka odobrenje Kongresa. Predsedavajući predstavničkog doma Mike Johnson ranije je izrazio nadu da će zakonodavci moći da počnu da razmatraju nacrt zakona o pomoći Ukrajini po povratku sa pauze u aprilu, međutim, možda će mu zapretiti pobuna kolega republikanaca nezadovoljnih podrškom Kijeva, možda će pokušati da ga smene sa funkcije ako zakon dođe na glasanje. Demokratska manjina predstavničkog doma nagoveštava da je spremna da podrži govornika u ovom slučaju.